Radnike najviše interesuje da li će biti sredstava, odnosno da li će oni moći da naplate deo svojih potraživanja. Ja sam prošli put govorio o tome da postoje dve vrste poverioca. To su obezbeđeni i neobezbeđeni. Obezbeđeni poverioci su oni koji su deo svojih potraživanja ili ceo svoje potraživanje obezbedili na nekim nepokretnostima. To se u prvom redu odnosi na firme Matex i firmu i Beogradsku banku u stečaju. To je bitno zbog toga što je firma Matex, kada je prodat industrijski kompleks, namirana u celosti, ostalo je da se namiri Beogradska banka u celosti, odnosno prilikom namirenja iz industrijskog kompleksa Beogradska banka je namirana oko 50%. To znači da je ostalo da se Beogradska banka, koja je obezbedjeni poverilac i na modnoj kući, namiri za još oko 53 miliona dinara, s tim što prema nezvaničnim informacijama ukupan dug sa kamatom prema Beogradskoj banci je 90 miliona dinara, što znači da ako se modna kuća proda za iznos veći od 90 miliona dinara, radnici mogu da očekuju deo svojih potraživanja, a ako se proda za manji iznos, onda, nažalost, celokupni iznos sredstava ide Beogradskoj banci u stečaj.